On his kid, they were cops. Trenutno selo Končarevo i selo Rakitovo su najugroženija sela na području grada Jagodine, imajući u vidu da je probijena obala kod reke Lugomir i voda ulazi u ova dva sela sve dokle se voda ne vrati na nivo na koji je bilo u onom prvom koritu, a očekamo, odnosno kako su nam rekli, da do sutra će znači dolaziti voda u ova dva sela negde do 10-11 sati, s tim da ne pada kiša nekim jačim intenzitetom. I nije samo kritično selo Končarevo i selo Rakitovo, u ovom trenutku vojska se nalazi na lokaciji sela Bresje, Glavinci, Kolare, Leštar, Trnava i želim da se zahvalim i vojci. Činimo sve što možemo, ali ono što je najvažnije, nemamo ni jednog, daleko bilo da je nastradao, i nemamo životno ugroženih. Jer je nivo vode koje je izašao van korita nije veći od 1,80 m, tako da u svakom slučaju, odnosno ono što mi očekujemo, da će biti sve u redu kada su u pitanju životi ljudi. Imamo u nekoliko objekata da izvučemo stoku, ljudi nisu imali vremena da izvuku stoku iz tih štala, zato što je za sat vremena u ova dva sela došla voda na nivou 1,10 m sada na pojedinim mestima, tako da nisu imali vremena da čak ni kola da isteraju iz dvorišta. Stigao je čamac, mi ćemo sada iz Rakitova da okrišemo ljude, vozimo ih u Dom kulture i decu i oni koji su malo stari. Veći broj tih ljudi neće da napušta svoje kuće, naravno sa pravom, tako da činimo sve i vojska i vatrogasna jedinica i Ministarstvo unutrašnjih poslova. Želim da se zahvalim vojsci Srbije, Ministarstvu unutrašnjih poslova, vatrogasnoj jedinici i predsedniku vlade Aleksandru Vučiću, koji me neposredno zvao telefonom i ponudio svu pomoć. Da kažemo Žuliću da nas prati posle. Ide za nama, Žujo! Pazi, Žujo! Pončo, Pončo! Ide za nama! Za nama vozi! Baci Pončo unutra! Dani gube, nemoj gdje žali, ne da? Evo, mislim, evo krivo, sad se ja drugom ovaj. Končarevo, gde se izlila reka Lugomir, pripadnici vojske Srbije došli su na lice mesta da pomognu ljudima koji su ostali zarobljeni u svojim domaćinstvima. I naravno, lokalna samouprava grada Jagodine i krizni štab, kao i pripadnici vojske Srbije, trude se da zaista pomognu svim ugroženim ljudima koji su ostali zarobljeni u svojim domovima. Slušaj me, ovde mora da ruši me, okreće babu tu zadu. Tu, tu, zadu. Ili pusti se, neći. Stari, brate, pantalone, evo je za. Gotovo se. Slušaj me, ovo. Ali može baba si drži. Ne, ne, u zadu ćemo da drži ovo. Drži, drži, drži. Ovako, ne. Ajde, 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 Ko je cik nema? Mi se ovdje. Idite pogledu i kažete mu da izlazi odakvanje. Lako, lako, lako. Lako, lako. Ovo, pazite, nogu ga ne snimite. Možda stavite. Kari, šta je zdazo? Pazite, samo prste. Pazite, neke pa kuće. Sve najlepše, nemam šta da kažem, sve mu dobro Bog dao i vama i nama. Da se spasimo ko možemo. Ajde, ajde, spusti se neko, ti čuli? Dobro, spusti gore, opri, bravo. Bravo, majstor. Gde ćemo gore, rođo? Okrenemo odmah ovde, levo izađemo danas. Čim možeš da okrećiš, okreći. Može to ovde, samo bolje. Ali mora i kamion iza nas. Evo. Ovo je na zapisku. Bravo. Bravo.
Na kontra stranu, ajde. Kako ćemo čamac da približimo do kamiona? Čamac do kamiona. Meštani iz sela Leštar, Bresije, Glavinci, Končarevo i Rakitovo kažu da ne pamte ovakvu poplavu kako ih je zadesila. Nivo vode viši je čak za metar u odnosu na poplavu iz 1999. godine. Kompletna domaćinstva, štale, njive, poljoprivredne mašine, sve je pod vodom. Noće sam bio do 12 sati ovde, pa sam otišao u grad tamo kod jedne sestre, tetke sam prespao, pa jutros u 6 sati sam došao i šta sad, nemam ni šta ni da čistimo, niti da čekamo, eto tako. Voda je bila, evo vidiš, je zamrzio frižider, šporet jedan, mašina,
kreveti, leža i suda pere sve to. Tepići dole, to već nije problem, tepih je tepih. Evo, tačno se vidi, kupatilo, evo, kao što se vidi. Metar i po voda ušla u kuću unutra. Šta ćemo? Nije samo ovde, koliko sela ovde u okruženju, okolini, po Toplinovi. Ja sam Marinković Dragan, ovo iz Leštera, kao što vidite, poplave odjednom naišla, napravile ogromne štete. Ova kuća je puna s vodom, ona druga isto sa porodicom gde živim, isto je puna. Nikad veća katastrofa. Kako izgledaju kuće u okolini, je sve ovako? Pa jeste, uglavnom su sve pod vodom propale. Ne znamo šta ćemo dalje, ali nadamo se da će da pomogne predsjednik, kao što je uvek pomogao. U razgovoru sa meštanima, predsjednik Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma istakao je da će komisija za procenu štete obići poplavljene delove, a da će im grad Jagodina isplatiti jednokratnu pomoć. Samo iz Monte uđi galine. Odmah voda. Sada to. Znamo kako je, bili smo vam u nekoliko kuća. Sutra će da krene komisija da vrši procenu šteta. Grad je odvojio jednu cifru gde ćemo za početak svakom koji ima štetu da pomognemo. A sad će da dobijete hranu i vodu za piće. Hvala vam što brinete ovom narodu i samo napred i da nas nikad više ne zadesi. Elementarna nepogoda koju niko nije mogao da spreči. I sada je ovde bila veća voda nego 99. godine. Za skoro metar je više bila voda. Imali ste 86. jeste? Da. Jer ovo je područje koje ne može se brani. I zamrzivača sam podigao. Dva prijeve, digao sam ovaj špored, gore na sudobran, sve potopljeno. Regali potopljeni, sve potopljeno. Došla voda, poplavila se, odnela i nema ništa. Kraj. Šta je sve poplavljeno? Pa sve živo, nameštaj, laminat, patos, parket, traktor, stoka, sve živo. Kažete mi to sve da... su isto ovakve kuće. I Dragoševac i Lučika gore, sve, kolare, sve, sve u vodu. Vi ovde živite godinama, ne pamti se da je ovoliki nivo, još sad je korito dublje nego što je bilo rani godina. I to je sila koju niko živi nije mogao da spreči. U selima Končarevo i Rakitovo je najteža situacija. Voda još uvek nadolazi iz korita reke Lugomir i nadolaziće u selo Končarevo i Rakitovo sve dok se ne povuče u korito. Ušli smo sada u selo Rakitovo koje je takođe veoma ugroženo kao i Končarevo. Evo vojska deli vodu i hranu koju je obezbedila Skupština grada Jagodine. Vojska je pomogla mnogo gradu Jagodini i poplavljenim područjima. Ali ovde sve, laminati, sve plio. Namešte kompletno. To što smo mogli digali smo kladnje kilo, tamo je viši nivo. Ovde je najkritičniji deo u selu Rakitovu. Dubina vode je preko metar i naglo ulazi u selo. Je li je ušla u kuću voda? Ušla. Jesam doneli vodu i hranu? Predsednik Skupštine grada Jagodine, Dragan Marković Palma, izjavio je da se grad Jagodina bori da se što pre saniraju posledice poplave, a da iz gradskog budžeta je izdvojeno 7 miliona dinara za jednokratnu pomoć ugroženim meštanima. Evo nalazimo se u selu Rakitovu, 50 metara od korita reke Lugomir. Odavde jedno 500 metara probijena je brana na reci Lugomir i sva voda iz korita izlazi i ulazi u dva sela, u Rakitovo i Končarevo. Grad maksimalno borio se protiv ove više sile, ovo je viša sila koju niko nije mogao da pobedi. Dosta nam je pomogla Vojska Srbije, vatrogasna jedinica, MUP Srbije. Imali smo pozivi od predsjednika vlade i od ministra policije. Mi smo pokušavali, odnosno i dalje pokušavamo da pomognemo onima do čiji kuća ne može da se dođe. Angažovali smo čamce. Danas smo odredili 7 miliona dinara iz budžeta Skupštine grada Jagodina i sutra ćemo
podeliti svim porodicama čije su kuće poplavljene. Isto tako od sutra će krenuti komisija za procenu šteta, da vidimo kolika je šteta i da vidimo šta možemo da pomognemo građanima koji su imali elementarnu nepogodu. Preko 12 sela na teritoriji Skupštine grada Jagodina su poplavljena. Grad u delu naselja koje se zove Tavitski obori, u delu gde se nalazi industrijska zona, tako da u ovom trenutku preko 1300 kuća domaćinstava je poplavljeno, a kada su u pitanju oranice, odnosno poljoprivredno zemljište koje je zasejano, ja mislim da preko 1500 hektara je pod vodom. Mi ćemo da nastavimo i danas i sutra istim intenzitetom da se borimo. A nama u narednom vremenskom periodu ne preti opasnost od reke Lugomir i reke Belice, ali to niko ne može da garantuje sa 100%. Znači moramo da budemo u pripravnosti u slučaju ako se desi da vidimo kako da reagujemo. Inače, 99. godine na istom mestu je reka Lugomir probila branu, ta brana je sanirana, vodoprivredna zajednica je sanirala taj deo. Međutim, najverovatnije da je tu taj epicentar i udar koji je srušio branu i videli ste kako izgleda ovaj deo koji je poplavljen. Kada je u pitanju reka Belica, znači mi smo to korito pročistili, produbili, ono je dublje sada 2 metra nego što je bilo 99. godine. Ljudi koji stanuju pored reke Belice ne pamte da je reka Belica imala takav nivo, čak smo pitali one ljude koji imaju preko 70 godina. Vidite da cela Srbija poplavljena, da ova elementarna nepogoda pogodila Srbiju, ja sam siguran da će i vlada Republike Srbije pomoći drugim gradovima, ne samo gradu Jagodini. Lugomirska brana iza mojih leđa napravila je pravu katastrofu selima Rakitovo i Končarevo na teritoriji grada Jagodine i potpuno ih praktično poplavila. Lepa vest, ako nešto može biti lepo ovih dana za meštane Rakitovo i Končareva, je to da je zahvaljujući aktivnosti Jagodinske lokalne samouprave, danas je ovdje radove obišao i predsjednik Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma i mehanizaciji, zaustavljen otok vode iz Lugomira prema samim selima Rakitovo i Končarevo i prema poljoprivrednim usevima. Dakle, petak popodnevni časovi, ono što je najvažnije za meštane tih sela i ne samo za meštane tih sela, zaustavljen je otok vode iz Lugomira. Lugomir se vratio u svoje donje korito, protiče dalje i nadamo se da više neće biti problema. Naravno, sve to zavisi od hidrološke situacije, odnosno od vremenskih uslova, da li će dalje padati kiša, ali ovako stvari ostoje, nivo Lugomira će padati kao i nivo reke Belice u samom centru Jagodine. Trnava selo, ali prigradsko naselje grada Jagodine, također poplavljeno je 100 kuća, ko nije i više ovdje. I ono što je vrlo interesantno, ovdje s moje desne strane ta Crnovrška reka ili Crnovrški potok, koji inače leti presuši, ne bi čovjek rekao da ima neke opasnosti od njega, ali eto vidite, što kažu meštani, ovdje u roku od 15-20 minuta, takva je bujica najviše kao da je Sava, Dunav ili Morava i sve je poplavilo ovdje, ušlo u sve podrume, garaže, kuće, materijalna šteta je ogromna. A pored toga, evo njive iza mene, pšenica iz moje vamo leve strane, ne zna se gdje je veća šteta, da li u kućama, da li u poljoprivredi. Ovdje se mnogi ljudi bave poljoprivredom, pa im je to jedini izvor zarade, tako da će biti veoma, veoma teško njima nadoknaditi sve ono što su ulagali posljednjih godinu dana, a i za dalje. Pa juče, već oko 11 sati, to je bilo puno dvorište tamo. Kad se napunilo dvorište, malo se pridmirilo, evo onda je krenula voda sa svih strana, jedno 20 cm jednom napunilo dvorište i počelo da izlazi na ulicu, a voda nije mogla da ide prema reci, nego od reke prema raskrsnici, pa prema Tavičkim oborima. I ušlo dole u podrum, koliko vidimo? Puno sve. Podrum, pun garaža, oba dva podruma dole, garaža, zamrzivač, ništa sam stigao, ništa da izbacim. Ništa nisi stigao da digneš gore? Ništa mogu ništa. To je bilo na brzini? 10 minuta, ma kak, ni 5 minuta nije prošlo dok je to poplavio djedu. Koliko je prilika ovdje u Trnavi selu poplavljeno ljudi? A staro selo je poplavljeno mnogo. Ja mislim da je više od 70% poplavljeno. To su pravo, da. Izvinite, je li bilo neki put ovako ovdje u Trnavi selu? Ne, do sada nikad, koliko se ja sećam, 52 godine. Nikad, 99. je došlo, ali samo tamo iza kuće. Nije bilo strašno, bar za mene, za druge je bilo. Ovaka katastrofa nije bilo u Srbiji celoj? Ja koliko pamtim, ne. To se spustilo sa svih strana, tako? Pa, uglavnom, od
sa zadnje strane od ove vinoračke reke Crnovrške, kako se zovu, nemam pojma. Jer belica ne dozvoljava da se ono utiče, da uliva se. Ako tebe šteta nije mala? Pa meni su oba ova placa tu ovde, Ćale, tamo ja isto, sin u stvari moj. I levo ovo tvoje isto? Da, da, da. Imam tri podruma otprilike i dve garaže sa kanalima, to sve puno. Jesi digao nešto gore na vreme, jesi uspeo? Pa nešto sam uspeo, ono što je strujno, elektrika i tako to, jedan zamrzivač dole, ono stao. Koliko je propao, ne znam. Dobar dan! Izvinite što vas malo ometamo, kako je kod vas? Strašno, pun podrum. Jezivo, za 15 minuta je napunilo, što nikada, 60 godina nikada nije bilo ovako, ovo je strašno. Niste imali vremena da dignete nešto gore? Ne, dole je i krevet, i frižider, i TV, i sve potopljeno. Pumpa radi, šta sad gleda? Pumpa radi, hidrofor potopljen, struja nema, frižider, zamrzivač, dole mama držala, sve to puno. Jezivo. Izvinjavam se, ovo ne valja ništa, a? O, čudo, katastrofa. Katastrofa? Da, ovo nije bilo za zadnje 50 godina. Kažu svi da niko ne pamti ovako. Nikad, odjednom 30 cm voda. To je bilo užas. Nismo mogli da spasimo ništa, zamrzivači, sve. Čudo. Uglavnom, ljudi su se spasili, nema žrtava. Ne, nema, to je najvažnije. Da niko nije poginuo, hvala Bogu. Ovo je vaša njiva, tako? Da, tu je 25 ari. Sad baš pričamo, ne zna se gde je veća šteta, da li u kući, u podrumu, u garaži ili na poljoprivredi? Pa i na poljoprivredi i u garaži, puna je garaža sa vodom, pun podrum sa vodom, isto sve je potopljeno, a ja. Šteta je znači neprocenjiva i ne znate koliko je šteta. Ne znam. A ne pamtite da ovaj, da ova Crnovrška reka ovako se izlila? Ne. Možda je bila pre 90 godine, tako izašla voda gore skroz do drum, pa sad. Komšija, ovo je danas jedini spas ovdje oko vas. Pumpa. Ja mislim i to ne pomaže ništa. A bar malo? Malo jeste, ali ne možda izvučemo iz vodu. Evo, ovo sam bio dole u baštu, izvukao sam jedva pola metar vode. Blato, sve je porušeno, tamo je sve, pune su i garaže i podrumi i sve moguće. Da dogovorimo da mesne zajednice organizuju sve one koji imaju cisterne, da crpu ljudima, a nisu njihove kuće poplavljene, a grad da im plati za tu uslugu. Ovo iza mene je gradsko naselje Tavrića, Obori u gradu Jagodini. Nije to daleko baš od samog centra, na kraju kraja Jagodina nije veliki grad, ali ovo je jedino gradsko naselje koje je zaista poplavljeno u onom talasu prošle noći ovdje u Jagodini, pa ići ćemo sada pogledamo kako to ovdje izgleda i šta kaže narod. Ima li bar malo solidarnosti između komšija, nego svi su poplavljeni? Ima. Svi smo skočili svi, da jedan drugome pomognemo i stvarno smo solidarni. Jer mi uopšte u ovoj ulici se svi lepo slažemo, svi smo solidarni i nema problema. Dobar dan, ljudi. Izvinjam se, kako ste? Kako možete biti u ovoj muci, a? Pa, snalazimo se. Iznenada za 15 minute došla voda. Jedino rešenje je pumpa da se crpi. Pumpa nema drugo rešenje. Ja sam imam, možda dođete da snimite ovamo jednu pumpu koju sam ja... Jeste improvizovali nešto? Improvizovao sam, imam neku pumpu potapajuću koju sam spustio dole u podrumu. Podrum nije neke veličina je. Evo, možete da snimite ovde, pogledajte kako je to. Tu je pumpa jedna potapajuća, ali relativno sporo ide, ali... Pa neko se snalaziš kako hvala mora. Hvala Bogu. Možda dođete da snimite ovde i pomoći zgradu kako je. A jesi uspio nešto malo stvari da digneš? Jesam. Sve su te stvari bili na stolovima i na frižideru tamo, frižider sa mašinu. Dobar dan! Zdravo! Kako ste, komšija? Evo, nije loše. Ja da vas pitam, kao što sam pitao komšnicu jednu ovdje, ima li solidarnost? Ona kaže da ima. To su ljudi solidarni kad dođe ovako ne valja. Ma ljudi, kako ne, pa da, tu svako, tu zna gore i romsko nasilje, ali svi smo tu.
kompletno i stvarno svi smo pokušavali, međutim iznenada je to došlo. Najverovatno da mi svi pričaju o svim selima i u gradu, sad su bili u Trnavi selu, da nikad se nije desilo tako brzo da za 10-15 minuta... Nije, ja sam ovde 40 nešto godina. Da tako jurne voda i... Nije, odjednom. Još juče zovu me neki prijatelji, ima rekao nije opasno, od 6 sati mi smo prokopali jendek ovde da sprovedemo, ako naiđe manja količina, međutim to je naišao talas i tu nije. Ljudi su doterali rizlu, doterali ovo, ali bile nemoguće, ništa. Šta ovo pliva ovde? Zamrzivači, frižideri, šporeti, zamrzivači, frižideri, vidiš, dva zamrzivača. Nije bilo vremena da se digne ništa? Nije. Nije, pa to je za 10 minuta, malo je panika, nikad nismo to doživeli. Na poslednjoj sednici štaba za vanredne situacije grada Jagodine, predsednik Skupštine grada Dragan Marković Palma predložio je vraćanje na redovno stanje odbrane od poplava i da škole nastave sa radom u ponedeljak.